U nedelju 31. januara biće obavljena kompletna dezinfekcija objekta i vakcinalnih punktova na Novosadskom sajmu, pa zbog toga neće biti vakcinacije građana, saopšteno iz Doma zdravlja Novi Sad. U našem gradu, inače, juče su registrovana 64 nova slučaja zaraze COVID-19 virusom, 17 manje nego u sredu i trenutno je, prema podacima Pokrajinskog instituta za javno zdravlje, 2020 aktivnih slučajeva u Novom Sadu. Na lečenju u novosadskim bolnicama su 172 pacijenta, od kojih je 13 na respiratorima.